Ćao, evo nas, svi ste bili prvi, kako je bilo? Odlično. Probili smo led, ja se iskreno nadam da će ostali ono dovršiti ono što smo mi započeli. Kakvi su utisci ono svirati na demo festu? Pa, ajde, ajde, požuri, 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 požuri. Jedini ženski bend danas. Tako je. A možda i na festivalu, to ćemo znati sutra. Pa ko da je bitno, jesmo ženski bend, ali dobra, ajde. Ne, pa kako mislim? Imala se neki ples, aj molim te ponovi, kako to ide? Ono s nogi. Moram proživjeti. Ne. Samo molim te, ja bih volio da naučim. Ne, ovaj dio. Ono sa nogicama, onaj. To je, to. Kako je bilo, kako se sada? O, odlično, bilo je fenomenalno, zadovoljni smo. Pokrenuli smo vibracije i oni nama, tako da. Čini mi se da je masa zaista odreagovala onako maksimalno pozitivno. I hvala im puno, da. Da. Vidjeli smo da je baš bilo mnogo živo u prvim redovima, naročito. Ja ne pričam mnogo. Zato što nije plaćen da priča, nego da svira. Bilo je super. Jako su dobri bendovi svi večeras. Meni se lično Downstroy najviše sviđa. A mislim da smo mi dobro odsvirali i da smo, što se kaže, ostavili srce na terenu. Kako ste zadovoljni? Odlično su zadovoljni. Znači, skoro kao u Zemunu. Ali skoro. E, publika je ono, vidim zadovoljno. Publika je super, odlična. Najviše, iskidali. Fantastičan, ono, i mi je najverovatnije. Kako vi zovete vaš stil muzički? Ovo je stvarno nešto novo. Jans. Da glavo, reci mi da nisam sam.
Hvala.
Demo festival je odlučio da prošle godine da dodeli nagradu novinaru koji u protekloj godini doprinese najviše promociju bendova i njihovog stvaralaštva. Tim povodom ovogodišnji dobitnik je novinar nezavisnih novina i dopisnik Balkan Rock portala gospodin Savo Drakulić. A nagradu će uručiti naša preslatka PR menadžerka Brankica Stojanović. Savo, čestitamo na nagradi. Hvala. Hvala. Nisam navikao da budem u centru pažnje, navikao sam da budem sa one druge strane. A da te pitam, kao znaš kad na Oskaru ili na tim, jesi očekivao nagradu? Naravno da nisam. Jel hoćeš nekom nagradu da posvetiš? Pa s obzirom da je danas malo teško baviti se rock'n'rollom u bilo kojem kontekstu, znači i ako sviraš, i ako pišeš, i ako slušaš, onda neka bude nagrada za sve. Tako je. To je najlepša poruka i najlepša posveta. Izvoli nagradu i želimo ti puno sreće u daljem stvaralaštvu. Dajte malo ritma ovde. Bez pokoju šaljem ja, umi se za izvora, glas da čove ču.
sve. O da, a, mir i ljubav, mir i ljubav, mir i ljubav su za sve. O da, a, da čujem ljudi, mir i ljubav. Mir i ljubav su za sve, o da, o. Pesma pronese, mir i ljubav nek donese, glas naš opet.